dan, dobri ljudi. Ljudi će vam uvek reći šta misle o vama. Najbolji način da vam to kažu je po tome kako se ponašaju i šta čine i kakva su njihova dela. Po njihovim plodovima ćete ih prepoznati, rekao je Isus. Ja ću vas uvek pozvati da mi se pridružite u ovako nečemu, u ovakvom životu. Ovo je ostrvo ptica. Da budete okolo u prirodi, da budete na biciklu, da živite život punim plućima. Pozvat ću vas da jedete vrhunsku ishranu koja je zdrava za vas, koja je dobra, koja je na čelu sa vašim osjećajem empatije, zato što želim da podelim tu dobrotu i tu sreću. A s druge strane, evo, ja mislio sam da, pa uvek može gore, naravno, ali ranije, pored prečistača, je bio centar za izbeglice. Znači, prečistač u Subotici, tu iza fabrike Pionir, znači, smrdi sve na govna, uglavnom svaki dan, danas nije smrdilo. Valjda zato što je suvo i ne znam šta, ali znači prečistač gde smrdi na govna i tu su stavili izbeglice i meni je to uvek bilo odvratno zato što i ja sam na neki način izbeglica, ajde emigrant, imigrant, sad je pitanje, ja sam dobrovoljno otišao u Ameriku, ali koliko je to bilo dobrovoljno je već diskutabilno u 90-im. I znam i lično i u porodici izvan i prijatelje imam koji su izbjeglice i videti te ljude pored, znači smeštene u barake, pored lagune sa govnima, od celog grada svake gde su ih mogli staviti, je nešto što zaista je onako duboko boli, zaista je ružno. Ali evo sada su stavili, pored toga su stavili ljude koji su optuženi za to da su, ne znam, ono, da imaju koronu ili ne znam, ono, bili su u inostranstvu ili ne znam da li su testirani pozitivno, ali uglavnom onaj karantin kretenski. Jer kad god urade, ne znam, test na populaciji, ne znam, uradili su ga u Kaliforniji, uradili su ga na Islandu, u Švedskoj, ovo ono, ispostavio se da je 5, 10, 20% ljudi već zaraženo, znači, u karantinu bi trebalo biti 20% ljudi što se toga tiče. Ali ne, mi stavljamo ljudi u karantin i evo sad je bukvalno je na uglavima, znači stavili su budljikavu žicu oko toga, znači stavili su zajedno, pored govana, bukvalno, znači to je neverovatno, pored govana prečistača su stavili izbeglice i onda pored tog izbegličkom kampa, znači u istom dvorištu se nalaze i barake sa ljudima koji imaju, koji su ili bili u inostranstvu ili ne znam šta, koji su u tom prinudnom karantinu za koje se sumnja da imaju COVID-19 i ne znam šta. I oko toga juče su stavljali, juče su postavljali ili prekjuče, ne, prošle nedelje, izvinjavam se, onu bodljikavu žicu. I sad su digli i bodljikavu žicu oko tog dvorišta i naravno vojnici su okolo sa onim puškom i traljezima i u kompletno maskirnoj uniformi, mada ne znam zašto svi nose tu maskirnu uniformu, tu su Amerikanci izmislili zato kad su išli u ovaj u Vijetnam i takva mesta gde eto mogu da se malo stope sa više šumom, ali oni nisu u šumi, tako da nema potrebe da nose maskirnu uniformu, odnosno ima smisla da nose ako hoće baš da se maskiraju nešto drugo, ali dobro. Krajnje neverovatno, znači pored govana smo stavili izbeglice i stavili smo ljude koji su u prinudnom karantinu, znači šta je, i pod bodljikavu žicu i okolo vojska. To, znači, ljudi vam tačno govore šta žele i šta misle o vama. Evo, ovo je nešto što ja želim da podelim sa vama.
biciklizam, lepotu, slobodu. I mislim da imate dovoljno pameti da svojom pameću razudite, shvatite, e, pa čekaj, zašto ja sebi dajem rak creva i infarkt i sve živo i zašto sebi trulim zdravlje i tkiva i sve, umjesto da budem na dobroj ishrani i živim dobrim životom. Eto, to ja mislim o vama. Ako pogledate što ja činim, to su neke moje vrednosti. Ako pogledate šta su vrednosti, ne znam, nekog drugog, mislim, okej, okay, Nemci imaju svoje nešto kad pogledate okolo, znači to je neka tamo čistoća, uređenost i ljubazni su ljudi i sve. Znači, možete vidjeti šta je ovdje, bukvalno, znači staviti izbjeglice pored prečistača i onda dodati povrh toga još barake sa prinudnim zatvorenicima koji su ništa nisu skrivili osim što su možda bili u inostranstvu ili ne znam šta, pa im je prinuđeno, primorani su da budu u karantinu i još ih staviti pod bodljikavu žicu i povrh toga ukružiti vojskom sa puškom i traljezima. Govori mnogo o tome u čemu ljudi uživaju. U čemu uživa dobar deo ove države, u čemu uživa, pa je, mislim, nije to samo ovdje, evo, i u Americi su, ne znam, zatvorili privredu, zatvorili sve i hoće da upravljaju ko je esencijalan, ko nije, ko može da izađe, ko ne može, da, dobro, oni bar mogu da izađu, naravno, na bicikl kad hoće. Ali, zaista, to je opet, još jednom, borba između ljudi koji vole liberalne vrednosti, ljudi koji vole slobodu, ljudi koji vole sunce, koji žele bolje svima nama i ljudi koji jednostavno žele da ono, naređenje, izvršenje, što više zatvaranja, ono, vojska, maskirna uniforma, bodljikava žica, izbjeglice pored govana, jer naravno, jasno kažete ljudima da su govna kad ih stavite pored govana. Isto tako su stavili i ljude koji su u prinudnom karantinu, znači i to su govna. Neverovatno. Zaista. Neverovatno je što ljudi čine, ali razmislite i pogledajte šta ljudi rade i šta čine i to će vam govoriti puno, puno, mnogo, mnogo o njima. Kako žive svoj život, šta govore drugima, da li hoće da oni budu vlasti ili hoće da ne bude vlasti, da bude što više slobode i što više ptica. To će vam puno reći i o čovjeku i o svakome.